Pozdrav svima ljudi, sa nama je sobica Teki, moja soba iz Hogwartsa. Ona će nam pomoći da rešimo ovaj zadačić broj 16. Ona je vidjela, stavila tag life naočare i rekla da bez brige plovit ćemo zajedno sa Teki, sobicom. Ovaj zadatak će biti solidno easy. Šalimo se naravno, Teki kaže da će biti malo problematičan, ali da ukoliko se potrudimo, ukoliko damo sve od sebe, ukoliko ne odustamo, onda ćemo rešiti do kraja. Vidimo šta naša Teki prouče u ovom zadatku, kako možemo da ga rešimo. Prva stvar koju možda možemo da primetimo jeste da je ovaj zapravo izraz pi 12, to je zapravo 180/12, što je zapravo 15, što znači da ovo je 75 stepeni. To možemo kasnije da menjamo. Sad, klasična neka transformacija. Teki kaže, ovdje imam sinus na kvadrat, ovo ovdje mogu da menjam da y jednako ovo minus ovo, znači to svakako mogu da iskoristim i da ubacim gore. E sad ovdje je transformacija koja bi bila zgodna. Pazite, nemate zbir kvadrata sinusa, ali možete ovo da transformišete u 1 minus kosinus 2x podeljeno sa 2 i ovo gore možete u 1 minus kosinus 2y podeljeno sa 2. I sad vidite ovdje, znači kako ide ovdje pričica, znači možemo ovdje da pomnožimo sve sa 4 i dobijemo ovdje 2 minus 2 kosinus 2x, ovdje imamo 2 minus 2 kosinus 2y i ovdje imamo tricu. E sad, kažete vi meni, pa dobro, ovdje imamo dvojku, ovdje imamo dvojku, ovdje imamo trojku, tako izgleda kao vaše ocene iz matematike. Malo Teki bocka. 2, 2, 3, idemo. Idemo, skratimo i dobije se vaša ocenica iz matematike zaključena. Istina. Šalim se. Znači, ako slušate ovaj kurs. Ajmo Teki, razmišljaj dalje. Idemo 2 kosinus, idemo ovdje 2x plus 2 kosinus 2y, tako je bre, idemo bre, ovo je sve jednako 0, idemo, dobra pričica, sviđa mi se, 4, ovdje 1, skratili smo, dobra je priča, znači kosinus 2x plus kosinus 2y jednako je 1. Sada da vidimo da li smo ovdje. Dobro, znači ovdje smo, jel tako, napravili 1 minus, ovdje to se upakuje u jedinicu, pomnožili sve sa 4, to je 2, tako je, 3, idemo ovdje skratili, dobili vašu ocenicu, dobili još jednu vašu ocenicu, malo kad popravite, jel, prebacili na drugu stranu, stavili ovdje, znači ovo ovdje je 1/2, tako, odlično. Sad vi meni kažete zbir kosinusa, tako, to ste gledali kod mene na kanalu. I znate da smo u talu, kada smo ovo gledali na kanalu, znate da je ovo zbir kosinusa, tako, podeljeno sa 2, to je x plus y, tako, znači x plus y, saberemo ovo, podelim sa 2, takva je priča, to znam ja, znate i vi, tako, onda imamo ovdje razliku ove priče, znači to je x minus y, podeljeno sa 2, tako, i ovdje je priča, tako, 1/2, idemo, tako je bre, idemo bre, pa i sad ovako, ova dvica je ovdje žica, ona dolazi u imeniocu, tako je bre, idemo bre, i onda ovdje
imamo zbir kosinusa, jel tako? Znači ovde sada dalje razmatramo pričicu. X plus y je 75. Pazite sada, imamo novi svet. Znamo da je kosinus od x plus y kosinus od 75. Idemo dalje, kosinus od x minus y sa 2, znači moramo y da zamenimo sa 75 manje x, jel tako? Znači y je 75 manje x, jel tako? Znači x minus 75 manje x, jel tako? Tako, znači ovdje imamo 2x manje 75, jel tako? Spojeno sa 2. Dobro, što je zapravo x minus 75 sa 2? Dobro. I sad znači ovo je x, 2x manje 75 spojeno sa 2, znači to je x minus y i x minus y, jel tako? X minus y podeljeno sa 2. Odlično. Znači to je zapravo 2x minus, znači 2x manje 75, podelimo to sa 2 i dobijemo zapravo ovde jednu lepu pričicu, znači ovo je sve 1/4. Tako je bre, idemo bre. E sad, šta se ovde dešava? Znači imamo kosinus od 75. Sad kosinus 75, pazite, kosinus od 75. Znači to se nalazi ovde. Tako, kosinus, odnosno pričica za kosinus je dole. Tako, znači ovo je zapravo kosinus 75, to je zapravo sinus od 15. Tako, znači sinus od 15, zato što je kosinus od 90 minus 15 zapravo sinus od 15. Kosinus 75 isto što je sinus od 90 minus 75. 90 minus, to je zapravo kosinus od 90 minus 15, što je zapravo sinus od 15, je li tako? Sad sinus od 15 možemo da izrazimo preko kosinusa, je li tako? 1 minus kosinus dvostrukog ugla, to je 30 stepeni, i to podelimo sa 2. Što znači ovo ovde je kosinus od 30, to je sinus od 60, to je koren iz 3 sa 2. Što znači da imamo 2 minus koren iz 3 i ovdje imamo sa 2, znači ovo je sve sa 4. Podelimo, dobijamo ovdje 1/2 ispod. Dobro. E sad, to je ova leva strana. E sad, naravno, možete i ovdje malo kratite, znači ovdje polovinu stavimo ovdje, polovinu stavimo ovdje, znači to mi je 1/2 i da vidimo tamo prebacujemo na drugu stranu, što znači da je kosinus od 2x 75 stepeni, znači ovo podelimo sa 2, jel tako, znači ovo je priča, jel tako, znači ovo je 1/2, pa bacim na, znači ovdje mogu, tako, 75, pa, kosinus 75, to je ovoliko, znači to je, kosinus 75 je zapravo sinus od 15, jel tako, sinus od 15 je ovoliko, znači tu priču podelim sa 1/2, 1/2 je 2 koren, znači idemo 1 sa 2 minus koren iz 3. Znači 1 sa 2 minus koren iz 3, super. Znači ovo ovdje bacimo tamo i sada imamo 2x, imamo, jel tako, znači ovo smo, koliko smo dobili, znači koren iz 2 minus koren iz 3, jel tako, znači koren iz 2 minus koren iz 3, tu smo stavili ovu priču, jel tako, prebacili smo tamo, ok, i to dobili za kosinus, dobro, znači ovo je za sad sve ok. Dobro, znači ovo je ovdje, smo, jel tako, bacili tamo, dobro, trebalo je da je to ok. I sad imamo ovdje, znači, kosinus od
E sad, ajmo ovako, znači to je kosinus od 2x manje 75 stepeni sa 2, to će biti jednako, sad ovdje imamo množim sa koren iz ovoga kroz koren, znači ovdje je koren iz 2 plus koren iz 3, koren iz 2 plus koren iz 3, je tako, znači dole imam dvojčicu, onda imam ovdje jedinicu, tako gore imam koren iz 2 plus koren iz 3, dobro, sad ovo ovdje, sad pazite, ovo ovdje, znači ovo sad kad uđe unutra, to je zapravo dvojka kad se unutra uđe, on se ponaša kao četvorka, znači ovdje je zapravo koren iz 3 sa 2, znači to je 1/2 plus koren iz 3 sa 2, što je zapravo, koren iz 3 sa 4 zapravo, jel? Zato što se 2 unutra ponaša kao 4, što je zapravo 1 plus kosinus od 30 podeljeno sa 2, jel tako? Znači, zato što je kosinus od 30, treba ovi malo kosinus od 15, 30, znači ovi sinus od 15, to treba njih onako malo i da prepoznate. Znači ovaj koren iz 2 plus koren iz 3 sa 2, da ga prepoznate da je to kosinus od 15. Znači napišete ovako, vidite, znači ovo je 1/2, tako, zato što smo ovu dvojku, onda se unutra, ovaj dvojka, znači kada uđe, je tako, u žurkicu unutra pod korenom, je tako, znači ona dobije svoj mud i on se ponaša unutra kao 4, tako, tek isto, tako kad dođe na žurku, on ima svoje naočare, tako, on ima svoje naočare, ona se ponaša u fazonu tag life-a, idemo bre, ima svoje tako mjesto na žurci, poznaje tamo, veoma je cool lik. Kada ona dođe, svi imaju neki svoj uzvik i imaju na nju pik. Align pik. Tako je bre, idemo bre. Znači, pazite, znači, zavisi kako se ko ponaša u kom okruženju, znači, pazite, dvojka se kao teki na žurci, znači, ona kad je tu, ona je sva svoja, tako, znači, dvojčica kad dođe pod koren, ona je zapravo se ponaša kao četvorkica, tako, malo se promeni, tako, zato što je u svom okruženju i imamo ovdje imamo četvorkica, tako ona upada unutra, ovo je 1/2 koren iz 3 sa 2, koren iz 3 sa 4 zapravo. I sad ovdje, jel tako, tu imamo četvorku, dole imamo polovinicu, znači to je koren iz 3 sa 2, jel tako, znači ovo je koren iz 3 sa 2, ovo je jedinica, ovo je, jel tako, samo malo 2, ovdje sada imamo, tako, kad izvučem polovinu, ovo mi se popne gore, da, ovo je za koren iz 3 sa 2 kad se ovo podeli, ovo je zapravo ovo, a ovdje 1/2, to je ovo. I sad fora je što je ovo ovdje, zapravo kao da imate 1 plus kosinus 2 gama sa 2, jel tako? I sad kažete meni, aha, ovo je kosinus na kvadrat gama, šibnem jedan koren iz nešto na kvadrat, je apsolutno to, molim vas ekipice, ne znam da ste vidjeli ovu priču, ali molim vas, znači imamo čovjeka koji prodaje pravu stvar, imamo ljude koji su na pogrešnom mjestu, tako je bre, idemo bre, koga ćete slušate, vi ste pametni, jel tako, trebamo ovog lika, gledamo, tako je bre, idemo bre, znači apsolutno to, ali to je apsolutno od, i to će zapravo ispasti kosinus od gama, jel tako. Što u našem slučaju kosinus od 15 stepeni. Znači ova priča, vidite, ovdje je pričica, znači kosinus od 2x manje 75 stepeni podeljeno sa 2, zapravo je kosinus od 15 stepeni. Što se ne znači da odmah možemo da poklopimo ovo, tako, ali možemo sljedeću stvar da uradimo. Znači kosinus je ovoliko.
što znači da, pazite, znači imate kosinus od 15, pazite, ako 15 stepeni ovdje, znači to je negde ovdje. Sad taj kosinus ima i gore i dole. Tako, znači, pazite, imate kosinus od gore i kosinus od dole. I on isto 15. Jel' tako? Znači, kosinus od 15, znači imam gore i kosinus od 15 imam dole. Tako, znači, ovo je veličina, kosinus od 15 je ovoliko, znači to je ta dužina. I sad imate i gore i dole, jel? I sad, 2x manje 75, 2x manje 75, podeljeno sa 2, jel tako? Znači ovo ovde, znači to tu unutra, to tu unutra je zapravo 15 stepeni plus 15 stepeni plus 2 kpi, ok? Znači 2 kpi, znači to mu dođe k puta 360, tako. Znači imamo ovdje 15 stepeni i k puta, znači imamo 360, pa 360, pa 360, pa 360, tako dalje. Znači to je prosto, to je zapravo, jel tako, priča za ovo ovdje, jel? Znači 15 stepeni može, ali i plus k puta 2pi. Dobro, sad, vidite sad ovo, znači ovo ovdje imam sad da je polovina, ovo ovdje se poklapa sa ovim ovdje, znači to je 15 stepeni plus k puta 360. Znači ja sam jednostavno poklopio ovo i ovo, ali moram na ovo da dodam 2 kpi, zato što može da se desi da je to. I šta još može da bude? Znači može da bude da je 2x manje 15 stepeni sa 2 jednako minus 15 plus 2 kpi. Tako, znači mogu sam i ovdje i ovdje. Zato što ovo je ovdje 15 pa 2 kpi, a ovdje je minus 15 pa 2 kpi. Ok? Dobro, super. Ajmo da vidimo, znači, šta ćemo sad ovdje da izvučemo. Ajmo, boga mi, ovdje, ovo je sad već. I sada, Bane unosi mikrofon, tako je bre, idemo bre. Samo ovu majčicu da sklonim. Bane unosi mikrofon, op, idemo se. Boga mi nešto se razvalilo, nema veze. Idemo, nema odustajanja, tako je bre, idemo bre. Idemo, op, što se ovo dešava? Idemo, tako je. I sada, Bane unosi mikrofon. Čekaj, 2x minus 75 sa 2. 2x manje 75 sa 2, to je 15 stepeni plus k puta 360 stepeni, ok? Znači to nam je jedna priča, a druga priča nam je 2x manje 75, 2x manje 75, to je minus 15 plus k puta 360. Vidite, znači 2x manje 75, 15 plus k puta 360, 2x manje 75, je li tako, minus, 2x manje 75 je minus 15 plus k puta 360. Idemo da smo još uvijek tu smo, idemo, program, idemo, gledajte ovo sada, ovo je sada naš zadatak. Moramo da ga rešimo. Teki, molim te, ključi se. Tako je bre, idemo bre. Vidimo šta Teki kaže. Znači, zapravo je 2x manje 75 jednako 2 puta ovo, to je 30 stepeni plus ovo je znači k puta 720. Uje čoveče. Dobro, ovaj naš interval svakako je premali. Znači, x pripada od minus pi, znači, ajde čekajte, ovdje moramo dodamo. Da, moramo dodamo 75 i podelimo sa 2. Znači, x je jednako 105 podeljeno sa 2 plus k puta 360. Ok, 105 podeljeno sa 2, to nam je negdje priča ovdje. Sad naše x je od minus pi do 2 pi. Tako da vidimo minus pi do 2 pi. Znači, nam je ovdje jedno. Znači, to je 105 podeljeno sa 2.
to je 50, oko 52. E sad, ako mu ja dodam ovde preko, ja sam prešao 2pi, ako mu oduzmem 360, ja sam onda prešao minus pi. Znači, u svakom slučaju x je jednako, jedno rješenje 105 sa 2. Dobro. Dobro, znači to je što se tiče ovog ovde. Ajmo da vidimo šta se dešava ovde. Znači imamo x je jednako, sad da, vidjet ćemo posle za y, kako je tu pričica. Treba x plus y da bude 75. Dobro, y je onda određeno na osnovu toga. E sad, 5 pi 12, tako je. E sad idemo ovde, x je jednako, da vidimo šta se dešava ovde. Znači to je puta 2, tako je, smo ovde sve podelili sa 2. Jesmo. E sad ovde puta 2, to je 30 stepeni, k puta 720. Znači to je to, tako, plus 75, znači 105. Ovde je ista priča samo s minusom, tako, znači ovde je ista priča samo s minusom, minus 105 sa 2, plus k puta 360. Dobro. Znači minus, da vidimo, minus 30, samo malo. Ovde nije ista ova, da. Znači ovde je minus 30, pa onda minus 30 plus, to je 45 stepeni, pa 45 stepeni sa 2, plus k puta, jel tako? Da, ovo širnemo sada, 45 stepeni sa 2. Okej. Dobro. Dobro. Da vidimo ovde, znači ovde smo dobili, da vidimo jednu stvar, sam samo malo zeznuo, samo malo da vidim, 2x manje 75, kapiram šta sam ovde zeznuo. Sad vi ste se vjerojatno drali, ali mene niste. Tako, znači ovde sam stavio sa 2. Ovde sam se zeznuo zato što već sam podelio sa 2. Znači imao sam x minus y sa 2. Znači ovde mi fali ovaj ovde. Dobro. Ništa treba, znači ono, kad idete, onda provjerate svaki korak posebno, znači 1 po 1. Tako da, gledajte se, to ne dešava, ali tako, ja sam malo nekom nesam priču, pa zaboravim, ali znači ovdje nemamo dvojku, jel? Znači ovdje nemamo dvojčicu, tako, i onda ovdje je 75, i da vidimo što se ovdje dešava, znači kada nijema dvojčice, znači, imamo zapravo 2x jednako 90 plus k puta 360 stepeni, podelimo sa 2, x je 45 plus 180 puta k. U ovom drugom slučaju je 75 plus 15, to je 60, x je jednako 30 stepeni plus k puta 180. Dobro, znači imamo 45 stepeni, tako, i imamo 45 stepeni plus k puta 180. E sad vidite, ovo se nalazi između minus 180 i 360. Znači minus 180 i 360, uhvatimo 30, uhvatimo 210. Znači imamo 30 i 210. Je li tako? Znači uhvatili smo 30, uhvatili smo 210,
da imamo 180, to nećemo uhvatiti zato što plus 2k pi ovo pređe, znači ono pređe ovako jednom, ali x se šeta od minus pi do 2pi, ok? Znači minus pi, idemo do ovde, do nule, sad ovde je 30 stepeni, znači tu je 30 stepeni, pa idemo plus 180, to je 210, to isto upada ovde, jel tako? Pa na to dodamo 180, ali to pređemo, zato što to ode tamo preko 2pi, preko 360, ok? Tako da to smo prešli, znači ova dva rešenja pripadaju za x, zato što x je 30 plus k puta 180, znači ovo je 30, pa idemo 180, to je 210, pa idemo 180, to smo već prešli ovo, ok? Sad u minusu, znači x minus 180, to je minus 150. To isto upada u ovaj interval, tako da je to ok. Znači to je što se tiče x. U ovo 2. Sad što se tiče x-a ovde, znači on može biti 45 stepeni, kad dodamo 180, to je 225 stepeni, to isto upada u ovaj naš ugao. 180 preko toga, znači to je 180, kad doda 45, kad dodamo još 180, prelazimo 2pi, znači tu nismo više, kad oduzmemo 180, to je minus 135 stepeni. Znači 45 minus 180, to je zapravo minus 135 stepeni. Znači to su priče za x, je li tako? Znači to su priče za x, što se tiče priče za y, to su minus 360 i 180. Ok. Znači imamo minus 360 do 180. I pojeste sad koja je tu pričica, znači minus 360 za y, znači kako ćemo ovo sada, pa imamo x plus y, tako, znači x plus y da imamo koja je ovde pričica, x plus y pričica i nam je 75 stepeni, dobro, znači imamo da je ovo 75 stepeni i sad da bi bilo 75 stepeni ovo mora bude 45 stepeni, da bi ovde bilo 75 stepeni ovo mora da bude da vidimo 210 manje 75 manje 210 manje 75 imamo 10, imamo 65 to je 35 to je minus 135 minus 135, znači minus 135 i ovo dobijemo 75, ok, dobro, sad imamo ovo, dodamo, ajmo 150, minus 150, kako dobijemo 75, znači 150 dodam 225, tako, to je za y, ako hoćemo da bude zbir, znači pakujemo da ovo bude 75, ovo ovde 30 stepeni, ovo ovde za 75 minus 150, dobro, imamo minus 135, ako hoćemo 75, znači idemo minus 130, znači trebamo 135, dodamo još 75, to je 140 i 70, to je 210, super, znači ovo su nam priče za y, međutim y ima ovo ovde, znači ovo je ovde raspon, znači, sad vi kažete, ok, y nam je, znači od minus 360 do 180, kažete, ovo ovde pričica nam se sviđa, ovo ovde pričica nam se sviđa, ovo ovde pričica nam se ne sviđa, ovo ovde pričica nam se sviđa, ovo ovde lepa pričica nam je dobra, supersonična i ovde je pričica loša zato što ovo ne pripada ovom intervalu. Što znači da imamo jednu dobru pričicu, drugu dobru pričicu, treću i četvrtu dobru pričicu. Odgovor je ocena koju vi ste volili da dobijete, ali ne dobijete. Tako
Tako je bre, idemo bre teki, samo da proslavimo. Double G. Tako je bre, idemo bre, pokidaj zadatak, tako je, idemo, dobro je. Nadam se da ste sve razumeli, da ste sve